Dragi novinari, dragi prijatelji, gospodin Rama, gospodin Dimitrov, veoma sam srećan što sam imao priliku da ugostim naše goste iz Albanije i Severne Makedonije danas i pokušat ću da u manje od 5 minuta govorim o konkretnim stvarima kojima smo razgovarali. Dvojica mojih sagovornika, siguran sam, govorit ću i o dokumentima i deklaracijama koje smo danas usvojili ili usvajamo. A ja ću nešto o sastancima koje smo imali i o onome što moramo da postignemo u narednom periodu. Naime, imali smo jedan veoma ozbiljan sastanak sa predstavnicima poslovne zajednice naših triju zemalja i ustanovili smo i svi ljudi iz naših biznis zajednica su 100% uz ovaj projekat i uz ovu inicijativu i oni vide ogromne koristi koje mogu da imaju. Međutim, ono što je frustrirajuće, rekao bih, za sve nas, to je činjenica da je ono što se dogovorimo, da nismo bili u stanju da u potpunosti implementiramo. Zato smo dogovorili danas konkretne stvari kako da to činimo u buduće. Od nečega što smatramo, a Otvoreni Balkan i u ime Republike Srbije, to mogu da kažem, smatramo velikom inicijativom, izuzetnom inicijativom koja pravi razliku i koja nije napravljena zbog Edija Rame, Nikole Dimitrova, Zorana Zajeva, Aleksandra Vučića, bilo koga drugog. Ona je napravljena zbog ljudi. Zbog ljudi koji žive i u Subotici, koji žive i u Velesu, koji žive i u Sarandi, u svakom od naših gradova, u svakom od naših sela. Mi smo danas dogovorili formiranje saveta implementacionog i dogovorit ćemo tačan sastav tog implementacionog saveta, napraviti sastanke u narednih 7 do 10 dana ovde u Beogradu sa predstavnicima i carina, različitih agencija, fitosanitarnih, veterinarskih inspekcija, da bismo još jedan put analizirali kako nam ide slobodan protok roba pre svega. Danas smo po prvi put ozbiljnije govorili o slobodnom protoku usluga i tu sam naročito zahvalan Atlantskom savetu, našim prijateljima iz Sjedinjenih Država koji su nam pomogli da taj tehnološki deo i ne samo već postojećeg Otvorenog Balkana, već su doveli ljudi iz Sarajeva i iz Prištine, dakle, i ti ljudi su bili prisutni i dali značajan doprinos danas tom jednom delu sastanka, tom toj digitalnoj transformaciji celog regiona. Dakle, naš posao u narednom periodu da vidimo gde smo mi to zatajili na terenu. A dobili smo primere naših poslovnih ljudi koji kažu da kada treba da izvezu sirovo mleko u Severnu Makedoniju i ako dođe u petak uveče, da moraju da čekaju do ponedeljka jutra. To su nedopustive stvari, da kada uvoze voće i povrće iz Severne Makedonije da bi proizveli dodatnu vrednost u fabrici u Srbiji, da takođe moraju da čekaju više od 24 do 30 sati na našoj granici, iako smo sve detaljno i temeljno uredili našim dogovorima i sporazumima sa Severnom Makedonijom. I zato sada ide kompletna kontrola s naše strane, kompletna provera, ima da rade i subotu i nedelju, svi, zato što nam od toga zavisi kakva će nam ekonomija biti, hoćemo li uspeti da napravimo najbolje rezultate za naše poljoprivredne proizvođače, za naše fabrike, za naše zaposlene, za naše kompanije. Istovremeno dogovorili smo dalju saradnju jer želimo da napravimo razliku i u tome da naši ljudi za godinu, godinu i po dana mogu da idu bez ikakvih granica od Beograda do Tirane. Od Beograda do Skoplja, od Skoplja do Tirane, od Tirane do Beograda ili od Tirane do Niša, potpuno sve jedno. I da jednako bude da li idete od Niša do Skoplja ili idete od Niša do Beograda. Iste kilometraža, da vas niko nigde ne zaustavlja ni na koji način. Time snažimo naše ekonomije, time ne diramo ništa u prava postojećih država, dakle, niko se ne meša u te političke stvari, ali time omogućavamo građanima bolji život i time omogućavamo našim privrednicima da mogu da rade neuporedivo bolje. U skladu sa tim je važno da povezujemo one koji su u softverskoj industriji, koji su stručni za digitalnu transformaciju. Važno je da u tom smislu imamo i podršku eksperata Atlantskog saveta, da to pokušamo da izguramo što je moguće pre.
Mi moramo da se borimo za višu stopu rasta, mi moramo da se borimo za brži razvoj, jer smo zaostali za najrazvijenijim evropskim zemljama i mi moramo da radimo sve što možemo da olakšamo našim ljudima da naprave brži progres, da naprave brži napredak. Mi imamo i neverovatnih tu nedostataka i zaostataka o kojima smo danas raspravili, koje ćemo hitno da rešavamo. Nismo napravili recipročni sporazum sa Severnom Makedonijom oko kupovine nekretnina. Mi sprečavamo direktno investitore da ulože novac u našu zemlju i obrnuto, dakle, Bog će ga znati iz kog birokratskog razloga. I sada su to stvari koje ćemo brzo da rešavamo. I verujem da ćemo za Tiranu, a u Tirani ćemo imati sastanak, dakle, posle katoličkog Božića tamo 25. Znači, da će to biti 26. 27. 28. 9. kako domaćin, kako gospodin Rama odredi. Imaćemo mnogo toga što treba potpišemo od memoranduma o razumevanju oko radnih dozvola. To mora da bude pravi, pravcati sporazum koji proizvodi pravno dejstvo, zato što je jedini način da zadržimo ljude u regionu, taj da mogu da rade svuda slobodno u regionu. Inače ćemo, kao što danas imamo, imati sve više, i ne kažem ništa protiv toga, to nam je dobro došlo, i Indijaca, i Turaka, i Bangladeštanaca, i Filipinaca, i svih ostalih, iako i dalje imamo mogućnosti da zadržimo ljude, naše ljude u regionu. Ali moramo se dogovorimo čak i u slobodnom protoku stranaca, kada je jedna od naših zemalja dozvolila ulazak i određenog broja Filipinaca i svega druga, jer će svuda u Srbiji postoji značajan nedostatak radne snage, ali će to uskoro biti slučaj i u Albaniji i u Severnoj Makedoniji. U svakom slučaju, rekao bih da gotovo sva pitanja smo dotakli i pomalo smo, čini mi se ponajviše ja, frustrirani kada ne uradimo do kraja ono što smo dogovorili na političkom nivou i zato će sad svi morati da se skupe zajedno, sve agencije, sve institucije, sve inspekcije i svi ostali zajedno da bismo građanima, jer ovo nije priča o političarima, ovo je priča o građanima, ovo je priča o privrednicima, ovo je priča o biznisu koji mora da se razvija, ovo je priča o fantastičnoj ideji koja mora da pobedi da bismo mi mogli da idemo napred. I zato sam zadovoljan, zahvalan sam. I ono što je važno da kažem, dakle, da imate u vidu, danas su nam objašnjavali sa kakvim problemima se privrednici suočavaju. I svi privrednici, dakle 100%, a svi najveći iz Srbije su bili, najvažniji od Vasila Naćija do svih ostalih iz Albanije i Severne Makedonije, pretpostavljam neki od najvećih, su bili danas, dakle, svi su apsolutno, dakle 100% za ovu inicijativu. Samo traže od nas brže rezultate, traže brže rezultate, traže veću aktivnost od nas. Da se ne zaustavimo na političkim deklaracijama i da guramo više stvari napred. Bio sam srećan kada je jedan od njih rekao, ipak je danas malo lakše i malo bolje na graničnim prelazima nego što je to bilo do juče. Ali je to daleko od onoga što mi želimo. I zato moramo mnogo da radimo. Još jedan put vam hvala mnogo, dragi prijatelji, dragi gosti, dobrodošli u Beograd i Srbiju i vidimo se uskoro za, imat ćemo te neke važne sastanke umeđu vremenu u Beogradu, a onda se selimo u Tiranu i verujem da ćemo onda brzo posle toga da imamo nove sastanke u Skoplju ili nekom drugom mestu Severne Makedonije. Mnogo, mnogo vam hvala i želim vam da se uvek ovde u Beogradu osjećate kao kod svoje kuće. Hvala još jedan put. Hvala predsjedniče.